Mikis, Miki, Miki, ovaj Karić, Janjuš, radimo fino kuda, imamo da tamo sednemo, da se malo idemo. Ne vidiš da sam se ogračao, recimo, Kaliforniju. Tako da smo baš malo ucrnili. Sad sedimo fino, vas slušamo, moram vam kažem da ste odlični. E, samo da te pitam, Sandi, pre nego te najavimo to, čisto onako s neba po rebra. S neba po rebra, što se kaže. Da li si ti, u stvari, samim tim što si Gruji otvorio devojku, njemu otvorio i oči? Ispod. Pa znaš kako, evo, baš smo pričali, ja, mi se u našem onom ranču. Šta je ovo? Ja mogu sada da ozbiljno kažem. Da, može. A kako da te ozbiljno shvatim? Pa moram malo da se reklamiram ranč. Crven ko Čeh, čovječe, kao da je prvi put došao na more. Da, ovaj, u Crikvenicu. Čovjek je opalio na plus 40 i zašao je zgorio dvorak. Pa mogu da ja kažem, znači mi smo baš malo pričali i rekao sam ono stvarno da iskreno, možda sam mu ja ispao baš najbolji prijatelj. Da. No, ovaj, zato što možda, ne stvarno, ali zašto, slušajte se sada. Ja sam možda, sam rekao kako da bi ga možda, da ga ne bi osuđivali, da ne bi bilo to, da mu pokažem, stvarno otvorim oči, da vidim, da vidimo, da on vidi kakva je u stvari Mima, da može biti. Eto, zato. Znači, mi trebamo, u suštini, ti daješ predlog svim drugarima. Da vidi stvarno kako je Mima i da mu otvorim oči, možda da od toga, možda da od toga svega on pobegne i da možda da krene pravom putu. Sad stvarno ozbiljno pitanje jedno za tebe. Vidim da stvarno je krenuo svakom častu. Da li ti daješ za pravo, znači, i predlog svim momcima koji imaju svoje dobre drugare, dobre prijatelje, da isprobaju sa njihovim ženama već ovaj... Šta da treba stavljeno probirštiti pa to? Ne, to, pa iskreno... Da bi utvorio noću svom prijatelju. Pa kao neka dela, kao neka dela što sam imao tu unutra, vani ne bi to radio, pogotovo i kad me je neka od prijatelja devojka zvala na moj telefon, pošto on zaborio možda telefon, kad me zvala, ej, gde je, na primer, ne znam, kažem to ime, na primer, gde je, evo, sa mnom je ovo, ono, evo ti dam, i onda kad sam ja imao telefon svoj, ja sam naravno odmah izbrisao njen broj, nisam htio da ga imam. Dobro, sad sam imao mi, da li ti imaš neke namjere? Evo, znači ono smo, juče je ono došlo opet do mene, rekla ona prijateljska, kako si, ajde priđi, kako si, šta ima. Jel ti došao sa onim, jebo bi te nešto pitate, si ti došao njoj sa tom pričom? Ne, ona je rekla, ajde dođi do mene, kao ja sam rekao, ej, šta ima, kako si tu. Normalno smo popričali prijateljski, ovaj, meni je taj odnos će na biti prijateljski. Evo bi ti se upustio s njom nešto više? Ne. Kada bi ona htjela? A? Evo mu ovo čudno. Ne. Kad bi ona dala zeleno svitlo, ti ne bi... Znaš malo sam za diso se radim, stvarno. Ma da, vjera, nam je šalost. Radim tamo, možete poslati. Mota kao vole. Možete doći na neko piće kod nas. Ne, šta radite dole? Na naš ranč možete doći tamo. Ranč prokleti. Šta radite, zgradu radite u ekonomiji? Pa jes, tako je, zgradu skoro će biti. Ranč melo. 30 znači, kat. Ništa ni odveze, ni od prijateljstva kod obojice. Ej, ispuženi. Znači, ej, stvarno. Ej, Mima vas je... tako vas je odradila. Pa, na kraju ni jedan niste završili sa njom, ja i niste prijatelji s njom i niste ni međusobno prijatelji. Aj izađite oba dvojica van. Aj, ne, aj izađite van. I što ne bi još dvojica? Izađite van oba dvojica, izađite van, pobjet ćemo se. Aj izađite van, aj izbacuj ovo. Aj staj, aj. Izbacuj ovo iz radnje. Aj van obojica, aj obojica van. Sramo zbilo, aj daj. Ma nemoj mi ništa više govoriti, aj van obojica. Jednu bitnu stvar. Aj van, van obojica. Aj van obojica. Aj van obojica. Aj aj van. I nemojte Boru. Pa nemoj mi Bog sam to ide u ovom izlazi. Zaljuljali ste mi Boru, sada van. Ajde, van. Evo krilo, odleti. Ajde, pazi se, dobit ćeš ova koža, čovječe. Crven si, ko jastog, ajde. Sunce ti jebem, s kim mi, brat. A u jebem. Vidi, vidi. Da mu jebe, kaže ženi, da mu otvori oči. Molim vas, stavite pjesmu pod stresom sa velikom. A sljedeći gosti su nam Anđela i Mateja. Molim te, Anđel, molim te. Ne, ovdje sam stavio i ode. Hvala na mene, drugu gratis. Jo, bol.